Prelomni trenutak je što je kuća ostala sama. Znaš, dolazile su sestre tu i ovo, ali to nije to. I onda kad sam došao ovde, kad sam vidio na onu glavnu kapiju dole, katanac, tu sam iskreno počeo da plačem i da srce me zabolelo. Aleksandar je rođen i odrastao u Beogradu, ali je svaki raspust provodio u selu Dobrujevac kod Boljevca. Godine su prolazile, a kuća je ostala prazna, a onda je jedan dolazak na selo promenio sve. Tog dana je doneo odluku da otključa kapiju i ponovo oživi dedovinu. Aleksandre, ti si 2022. se vratio na svoju dedovinu. Zašto? Pa, zato što mi je tako odgovaralo. Grad mi je više postao katastrofalan i falio mi svoj neki mir, a i ujedno volim ovo svoje mesto, ovde ovaj moj Dobrojevac, kao što bi ja rekao. I onda, tako, rešio sam da se vratim ovde i da svoju dedovinu ne ostavim da raste u korov i da to se zatvori kapija, što se kaže. I onda sam se vratio i počeo neki život koji bi je savršen ovde. Tu kapiju koju si pomenuo je 1959. godine ili pre 67 godina otvorena i nikad nije zatvorena. Tako je. To su moji stari tako otvorili, to je tako ostalo i evo i dan danas otvorena je tako kako stoji. Ona sada više i ne može da se zatvori. A ne može, to je već prošlo mnogo godina, koliko, 67 godina i... Kuća u koju si se vratio Da. je nekada bila i opština, bila je oduzeta tvome dedi, pa je kasnije deda i morao da tu kuću otkupi. Pa ne, to je tako bilo, u to vreme bilo je konfiskovano pola. Pola nije bilo konfiskovano i taj pradeda, to jest, je živo u pola i posle kad je opština odavde izmeštena u opštinu Boljevac, onda smo imali pravo preče kupovine na licitaciji, tako su, mislim, moji stari preci, to jest, oni su to otkupili i eto, danas smo tu gde jesmo. Koliko ti je značajna podrška sestara i brata? Baš veoma, veoma značajne, pogotovo ove najmlađe sestre od sestara, što se tiče, mi smo vezani kao, što se kaže, nokat i prst. I onda, kad imate vetar u leđa, možete svašta nešto da uradite u svom životu. Najbitnije je da imate podršku, ljubav porodice i kad to imate, onda, verujte mi da sva para ovog sveta nisu toliko vredna koliko podrška porodice. Ti si inače 6. i najmlađe dete. Jesam. Ima nas 4 sestre, brat i ja sam najmlađi. Jedna sestra mi se vratila još odavno, tu živi na selu, tamo kod mene u komšiluku, radi i ona isto poljoprivredu, bavi se poljoprivredom, ima dete, ima muža i tako rade, a ove druge 2 sestre će da se, ja se nadam, i one vrate isto nazad, da svi zajedno pokrenemo taj neki turizam, taj neki porodični biznis, što se kaže, i da svi cvetamo, da radimo kao jedno, što se kaže. To su uglavnom i neki planovi za budućnost. Jeste, da, jeste. Već smo krenuli da jednu kuću tamo polako da realizujemo, ali polako, shodno sa raspoloženim sredstvima, radimo jedno po jedno, gradimo, kao isto i ovo imanje što sam, inače sve sam skoro radim, i onda ne može jedan čovjek sve sam odjedanput da to završi, nego idemo korak po korak, da od Boga zdravlja pa ćemo sve da završimo, sve kako valja i doliko. Kako su reagovali rodbina, a kako su reagovale komšije kad si odlučio da ćeš da dođeš ovde? Pa rodbina je i znala, pravo da ti kažem. Mislim rodbina, ja kad kažem rodbina mislim na moje braću i sestre i tu nemam ja nešto puno veliku rodbinu, ali onako, bili u fazonu, moji su znali da ja ću ovde da ostane, ali i prijatelji i dobro, za komšiluk ne znam, ali za prijatelji ovo to nemoguće. Ti si za godinu dana, vraća se nazad. Čak šta više ima jednog prijatelja, Simu, koga pozdravljam ovim putem, kaže, ti ako ostaneš godinu dana na selu, ja plaćam i prasi i jagnje i vidi, pravimo feštu, evo, prošlo 4 godine, niti prasi, niti jagnje, ja njega zovem da on dođe da, ja ću sve to da regulišem, samo lik dođe, on kaže, ludi, nemam vremena, ali kaže, znam šta sam obećao i plaćam, kaže, ne mogu da verujem da si ostao na selu.
Koliko danas zemlje obrađuješ? Pa sad trenutno obrađujem oko 7 hektara, a sledeće godine će bude 14. Ja sam već sad neke stare njive što sam imao, krenuo sam da to je zaraslo u korov, znaš, i onda to mora da se pročisti, pa mora da se izore, pa mora ovako, pa mora onako, a to sve ima dosta posla i ne možeš ti odjedanput da to sve završiš, ali sledeće godine ja se nadam da će biti 14 hektara obradive površine. Ali kako idu godine i u skladu sa mogućnostima, ja se nadam da će to bude sve više i više. Naravno da će valjda i neke prinove i nešto, pa ćemo da to u budućnosti sve gradimo i da sadimo. Kako ti je bilo u početku, kad ništa nisi znao o tim poljoprivrednim radovima? Pa pravo da vam kažem, nije da nisam znao. Ja sam, to jest mi, porodično, mi smo svaki letnji raspust ovde provodili. Znači, ali se završi škola, knjižice, autobus i ajmo. Na selu smo stvarno ko babe, ja znam i da muzem i da, nešto znam i da čistim kod krave i da skupljao sam seno sa skupljačem i traktor da vozim, sve sam od malena to znao. Ništa meni to nije bilo strano kad sam ja došao. Samo eto to kad malo, znaš, si sam, pa guraš, pa nešto ti pukne tamo neki deo u sred livade, pa ne znaš šta ćeš, pa ne znaš gde ćeš, a na plus 40 još malo sam živčan i onda poludim, ali to sve traje 10 sekundi, kao desio se kvar, nema veze, ajde vidimo šta ćemo, kako ćemo, što ne znam, pozovem drugara odavde koji su malo već u tome duže, pa pitam, nije sramota pitati. Pitaš pa konsultuješ se i tako, rešava se sve. Hoće li ljudi da pomognu? Hoće. Ovde hoće. Imaju malo, znaš, uvek, kako da ti objasnim, uvek nešto, znaš, malo nešto negoduju ovo ono, ali uglavnom hoće da pomogu. Znaš, pričaju ljudi ovako i onako, i imaš i ovakvih i onakvih, kao u svakom narodu, ali hoće da pomogu, da ja ne mogu da se žalim ovde na ove moje omladince, što se kaže, i ove moje starije omladince, ja i tako zovem. I stvarno što kad god pozovem da dođu da ovo, da ono, naravno ljudi imaju svoj posao u kući, imaju svoje domaćinstva, ali uvek kad su u prilici, kao ja njima naravno, pomognem. Evo, vidio si i vam u drugo dvorište kod mene, mi se tako organizujemo, kad, na primer, dolazi zima, mi sad odemo 20 metra drva kod mene sa 4-5 traktora, dovezemo, pa odemo kod njega, pa odemo kod ovog i tako, jedan drugom pomožemo. Držimo se. Nema drugi. To je jako lepo čuti. Pa, pravo da ti kažem, jeste. Lepo je to i kad, znaš, nije samo drugarstvo i prijateljstvo ovako, to ne zasniva se samo da sednemo sad i ajde idemo, da cugamo, da jedemo, da pijemo i to je to, znaš. A mi smo tu, nas ima 4-5 koji se tu družimo, mislim, družimo se mi sa svakim, ali kažem ono kao konstantno, mi i jedemo, i popijemo, i radimo, i svašta, znaš, kad je vreme za rad, kad je vreme za opuštenje i to je to. A prvo da ti kažem, nisam mislio da će biti tako, znaš, zbog, vjerovatno znaš i sam, zbog svako selo ima svoju neku priču, znaš, ovo je ne valja, ovo je ovako, ovo je onako. Ne kažem da su ovde svi idealni i sjajni, ali nije baš na onom toliko negativno novo kao što su mi pričali, kao ma šta, kao ali ima kvalitetnih ljudi još, da kažem ono što je sreća u životu. Imaš li neke svoje proizvode? Imam, da. Ja imao jedan prijatelj, što je iz susednog sela, on, bavimo se prerađevinom tog mesa. Imamo dimljene kobasice, imamo sušene, to je, imamo suvo meso, imamo slaninu, imamo suve koske, suva crevca, imamo masti, imamo sve što može od svinje da se izvuče i da se stavi u promet, mi to radimo. Inače, imam sad oko 14 svinja, imam crne, imam bele, moravke, taj moj drugar ima oko 40 moravki crnih i tako zajedno sarađujemo, sušimo, meljemo, punimo kobasice, sušimo, kačimo, pa sušimo, pa ložimo i tako, sve u krug. Oni ljudi koji nemaju sreću da dođu kod tebe pa da probaju te proizvode, gde mogu da nađu te proizvode?
Pa mogu da nađu kod mene na Instagramu piše tamo Ilicione, tako, a mogu i da nađu na aplikaciji Povratak na selo. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovdje se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Ti kad si došao ovdje u selo, ti si pokrenuo i sačijadu. Jeste, da, pokrenuli smo jednu gastro manifestaciju po imenu sačijada, to je tradicionalno spremanje jela ispod sača. Prve godine smo imali samo svinjski sač, ove godine je bio juneći sač, sledeći će bude jagnjeći, a one tamo će da bude po izboru. I onda, pošto sva sela oko nas imaju neku manifestaciju takvu, pasullijada, gulašijada, čapkano fest, pilićijada i tako dalje. I onda sam ja došao na ideju i rekao zašto da ne pokrenemo mi nešto tako. Tu smo, ima nas par mladih, ima i ovih malo starijih koji nas podržavaju, tu su sa nama. I ja sednem za sto i da vidimo šta ćemo, kako ćemo, ajde nešto, da vidimo šta, da dajemo predloge. I jedan moj drugar Mladen, on kao pa daj da pravimo nešto pod sačem. Ja kažem nek bude sačijada i tako smo i krenuli. I prijavili smo se tu u opštinu, u turističku agenciju opštine Boljevac, koji su nam stvarno izašli u susret, i opština Boljevac prvo, koja nas je podržala isto dosta, kao i turistička agencija. I onda smo, ajde da krenemo kao da vidimo kako će to da bude. Međutim, prve godine, ne da smo izdominirali, nego to je bilo preko 1000 posetilaca i baš je krenulo i baš je bilo onako lepo, super, kao i ove, naravno. Bili su tu i televizije raznorazne i i baš je bilo jedno lepo druženje, bez ikakvog incidenta, bez... Cilj te sačijade je bilo samo, eto, kao i drugi gastro manifestacije u našim krajevima, je bilo samo da se ljudi spajaju, da se ljudi druže, da ne bude kao nekad, mislim kao nekad, kao u skorije vreme što su se svi razišli, sa sela, nigde ništa se ne dešava, i tako su onda svi te manifestacije napravili. Stvarno je lepo, u dosta sela ima i te kulturno-umetničko društva koje igraju, koje tam pevaju, koje se vesele, ovako, onako, i onda smo i mi tako nešto napravili, pa onda uveče uživo muzika i onda baš onako, jedno lepo druženje. Mogu reći, evo, druga godina kako smo napravili bez ikakvog incidenta, što je najvažnije. Ljudi su srećni, zadovoljni. Ove godine smo imali malo neki veći, malo veći kao sadržaj, pa za decu smo napravili neki tobogane, neke one kućice, naduvavanje, čuda. I tako da, napravili smo neki bum. Sad, za jedno selo za koje se baš nije čulo uopšte, za 2 godine eksplodirali smo. I tek ćemo da eksplodiramo. Ti kad si došao, ti si išao i djeci delio paketiće. Jesam, da, prve 2 godine, to mi je bilo nekako, ne znam, pošto, znaš, nema deca, nema, kako nema deca, imalo 10 dece kad sam došao. Znaš, samo što, eto, ljudi malo su, znaš, zaborave na to, jer ja prvi nisam, kao mali tamo u Beogradu, 600 dete, mama radi tamo, tata vamo, kakav Deda Mraz, ja ga nisam ni vidio. I onda je rekao, ajde da vidim, i prve godine sam ja tako organizovao i druge, kupite neke paketiće za decu i znaš, neko nije mogao da dovede decu, pa sam otišao na vrata, pa odneo, i onda, znaš, deca se obrade, super sve, i onda zadnje 2 godine, ne mogu da kažem, dosta ljudi su se uključili u tu. Znaš, nismo tražili od opštine, mada bi dobili i oni to isto daju, ali eto, to je ništa za decu, da skupiš nešto sitno, da se naprave paketići, se obuče neki Deda Mraze, nešto to decu, oni će pamtiti to sve život. I onda tako smo to napravili. Ja sam krenuo s tim i naravno, kad su ljudi videli da to pije vodu i da ima priču, zadnje 2 godine su mi je to i podržali, taj isti prijatelj, malo pre se pomenuo, Mladen i svi ostali, i onda smo, polako svi smo učestvovali pomalo, ali značajno. Tako da,
I isto tako smo organizovali još da svake godine pokrenuo sam, kad sečemo badnjak, da idemo svi zajedno tu iz sela, svaka kuća, idemo, sečemo badnjak, pa to se ponese malo rakija, malo uštipci, pošto je taj dan postan, i onda malo se tu tako idemo na badnjak, sečemo badnjak, što se kaže, pa donosimo kuću, pa posle kod mene tako tu se skupimo, pa bude doručak, pa ovako, onako, pa se onda organizovali smo ove godine da paljenje badnjaka, došao je pop da nam osvešta to sve kako treba, kako valje, doliko je i eto, jedno po jedno i... Ima li još mladih da se vraćaju u ovo selo? Pa pravo da ti kažem, u ovo selo slabo, ali ima u ostali sela, jer naši uglavnom su svi begali za Beograd i za ovo, naše metropole, te fore, to je glupost. Ali i onda, znaš, kad ostaviš nešto ovde, tako veliko ili opet i malo da ostaviš, ok, idi ti negde, ako hoćeš, razumeš, zarađiš, ali opet da imaš nešto malo i da ti zaraste loza ili nešto da ti, prozor i ovo sve zafrkne i ovo, pa to, na šta to liči, ti odeš i zaboraviš sve. Ali kažem ti, ima ljudi koji, pogotovo u ovim tim nekim malo, da kažemo, jačim selima, znaš, da ima više ljudi, znaš. I onda vraćaju se ljudi, rade, kad vide tamo kakva je džungla od onog Beograda, onda vraćaju se, šta znam. Ovde pretežno ne mogu da kažem da se neko vraća, ali radimo na tome da se vrati. Znači ima još entuzijasta, nisam jedini. Ne, nisam, ima, brat, i bit će, veruj mi da će biti, zato što ja potenciram na tome da ovo bude seoska metropola. Ne mislim na metropolu zgrade i ovo, nego da ljudi dolaze, da žive, da grade kuće, vikendice, da bude sve kako treba. Ima li kuća i imanja da se prodaju ovde po komšiluku? A trenutno ima možda jedna ili dve. Trenutno. Ali, da, ima i to bi bilo idealno. Malo je ovde problem zato što nemamo tu gradsku vodu, znaš. Ali opština radi na tome i čvrsto su mi obećali da će da to bude, ali nama je opština tu na 2,5 km, 3. Pa ćemo da vidimo. Dosta smo i dobili od njih ove godine i prošle. Tako da vidjet ćemo. Mislim, dosta. Nije to ništa specijalno, ali za sam početak nešto se radi. Tako da vidjet ćemo u budućnosti, valjda će nas podržati. Nas koji hoćemo da podignemo selo i da oživimo selo. Koji je bio prelomni trenutak kada si doneo odluku da se vratiš na dedovinu? Pa prvo da ti kažem, ja već dugo vremena sam teo da se vratim na svoju dedovinu. Ali eto, bio sam malo u inostranstvu i posle sam se vratio kad mi je umrla baka i prelomni trenutak je što je kuća ostala sama. Znaš, dolazile su sestre tu i ovo, ali to nije to. I onda kad sam došao ovde, kad sam vidio na onu glavnu kapiju dole, katanac, tu sam iskreno počeo da plačem i da srce me zabolelo. To je bila nekad, mislim i sad je, ali nekad je bila to kuća radnička, puna štala stoke tamo i uvek ima ko te dočekao, a tad sam došao i nimo ko me dočekao. I tad sam rekao, moj katanac, sam maltene ga pokidao rukama tamo, ovaj lanac. I rekao sam od sad pa nadalje, dok sam živ, na ovu kapiju katanac neće da se stavi više. Pa sad, da li je to dobro za mene ili loše, ne bitno. Jesi se pokajao u nekom trenutku? Ne, o kakvi. Kakvi pokajao, pazi, iskren da budem, sad ima skoro 37-8 stepeni. I sad, na primjer, ja odem da baliram. I krene baliranje, znoja, sve prašina na tebi, jeka mi jao. I onda, znaš, kukam u tom trenutku, samo zato što, eto me, to pecka, bode, ali to prođe. Kad ja vidim kad se okrenem samo iza sebe, kad ja vidim hektar njivu, samo bale, pa, samo iza sebe. I onda kažem, ćuti, budalo, vidiš da je dobro, vidiš da ima. Dođem, vidim žito, veruj mi što ti pričam, ja sam plakao.
na 2 hektara sam zasadio žito, nema veze i da je prinos bio 5 tona, kao što je bio 5, ali da je 10 tona, 20, da je 1 tona. Ja sam je s rukama sam posadio, bez išta. Kukuruz mi je sad, brate, 2 metra i 4 santimetra. Čovječe, znaš koji kukuruz, pa nemoj ovako ga gledam gore. Milina, veruj mi što ti kažem. I onda dođem kući, istuširam se, legneš, otvoriš prozor, ovdje ispod rtnja kod nas. Bože, to ladno, to mora se pokrivaš i organom. Mislim, bar ja sam malo zimu ugrožljiv, ne volim. Ali ujutru, ja ne mogu, brate, bez kafe, rakice, 1, 2, slatko na stolu. Evo ga i ovde sad, trenutno i dalje na stolu uvek, u svakom trenutku. Čoveče, gde ćeš lepše? Šta da odem u Knez Mihajlovu, sad da sednem i kao, dečko, daj mi espresso. 1000 dinara mu dam za espresso. I da vidim ljude samo da špartaju do... Mir, slušaj sad ovo. Ptice, i sad pevaju ptice. Znaš šta je ujutru? Vidit ćeš. Između ostalo kad budemo pili kafu ujutru. Evo ga, Peto Kukuriče svaki dan po cijel dan. Kada dođe neki drugari, kako te ne smari on? Pa ja ga više ne čujem. Meni milo kad on peva. Eto. I ne mogu da se pokajem, niti ću. Koliko god da je, vidi, ljudi, da se ne zezamo, poljoprivreda je teška. Nije to sve kao ja sam seljak, došao sam i ajmo. Ne možeš, mora da radiš. Mora da, sad, na primer, desi se neki rođendan nešto. I sad ja i ti se napijemo i ovo. To moju stoku ne interesuje. Ja ujutru moram u 7 sati da idem da ih naranim. Da jedu, da piju vodu. Ti bitango, ako si se napije, ćuti, trpi, nek izađe kroz znoj, ali ti moraš da završiš svoje obaveze. Ti imaš svoju obavezu, oni ne smiju da trpe. Zbog toga što si ti večeras ili napio ili si bio, ne znam, sa devojkom u provodu do 3-4 ujutru, pa ti se spava, nema spavanja, druže. Znaš u šta si super. Ili odeš naraniš, sve središ, pa onda ako imaš vremena za sebe 2-3 sata da odremaš, ti ga odremaj. Prosto jednostavno. Nema tu, nije to lako, ali je slatko. Po meni. Ti si ovdje došao solo i još uvek si solo. Zašto? Nisam solo. Imam ja devojku svoju i sad uskoro ako Bog daje ona će da se pridruži meni ovde na selu pa ćemo da živimo zajedno jer ona stvarno ima želju da dođe kod mene, da živi ona inače iz Beograda, tamo iz Zemuna i eto ona ima želju da dođe da živi ovde sa mnom i samo još malo neke kocke da se poklope i ja se nadam sledeći put kad dođete da će da to bude sve tu upakovano, svi zajedno. Da li imaš neku poruku za ljude koji su u gradu, lome se, da odu na selo? Vidi, imaš ljude koji ne mogu da ostanu na selu nikako. I onda im je džabe da se vraćaju na selo. A imaš te ljude što ti kažeš koji se lome da se vrati na selo i mogu nešto da naprave. I Bogu hvala imaju i imanje i ovo, razumeš, i mehanizaciju. I ako misli da mogu, moja poruka je da se vrate što pre. Da ne čekaju. Nemoj da stane da napravim 1.000.000 evra pa da se vratim kao na selo. Ne, tačno, ti ćeš da izgubiš mnogo vremena da ti napraviš taj 1.000.000. Ja sam ceo život nešto teo da pravim da ovo, da ono, džabe, nema. Vreme ide, leti kao ova ptica tamo. Nema ti dok čekaš, ali samo ako misliš da možeš sebe da pronađeš tu. Nemoj da dođeš sad kao samo da bi se snimao, da izbaciš na Instagram, da ovo kao ja sam na selu, džabu. Od toga nema ništa. Samo ćeš da izgubiš vreme bez veze i da utrošiš i taj neki novac što si možda zaradio, ostavio sa strane ili nema pojma nije. Ako stvarno iskreno voliš ovo i ako ti prija ovako, ovaj mir, ovaj crkotica, te životinje, ovako, vraćaj se, druže moji ili drugarice i nemoj da razmišljaš uopšte. Pun gas, iz 4. u 3. što bi ja rekao i nazad. Znaš, šta je ujutru kad se ti probudiš, čovječ, ti se probudiš ujutru 6:30, staviš kafu, rakiju na stolu, čovječ, slatko, ajde. Pa nema zamene. Nema zamene. Za nijedan grad i nijedan gradski kutak ili neću da omalovažavam nijednu gradsku kafanu, ja sam isto živio u Beogradu ceo život i volao te kafane i ove ali sve u svoje vreme, sve dođe, znaš, sve dođe na svoje, što se kaže. Sad zavisi kako sebe gde pronađe.
Ja bi ti se ovdje zahvalio na ovom kratkom razgovoru i na gostoprimstvu. Hvala vama i ja očekujem da vi kad goste na ovu stranu ili ako i niste na ovu stranu, vi slobodno se najavite, dođite, jer ste vrlo prijatni, vrlo ste komunikativni i lepo je družiti se sa vama. Hvala još jednom. Hvala vama.